Znaš koji je moj odnos prema publici? Koji? Znači, pre svega, hvala vam za sve. Znači, iskreno se zahvaljujem i ljubim noge svakom koji je potrošio, brate, makar jedan sekund da gledam moj kontent. Znači, dao 100 pesme, emisije ili šta god. Znači, onako. Ali, ako vi mislite da vi bilo kako možete da učičite na to što ja radim, grdno ste zajebali. Ja radim šta ja radim. I ako se to vama sviđa, do jaja, brate, šaljite pare, Patreon, PayPal tu, ako vam se ne sviđa, vidiš, ono vam pokazuje gdje su vrata, brate, ono, i tamo su vrata ima, ono, odjebavanje je besplatno, brate. Prič. Znači, ono, ne moraš, znači, ono, profesionalni pristup, profesionalni pristup. Ako me podržavaš, hvala ti, ako misliš da ti mene možda kažeš, zašto me ne podržaš? Neće tako ići, brate. Niste vi tu. Ne znam, nešto si iskučio. Ono, uglavnom.